Pa šta je problem? Svi danas varaju. Pa svi danas varaju. I žene i muškarci varaju, ali se samo pretvaraju. Jovana Jeremić. To je to, bila je... Jednu ženu varao si ti, ali mene nikad više nećeš uspeti. Ogine? Da? Gati kamere, stop! Zašto me nisi pozvao u emisiju? Pa tebe sam mislio u sledeću. Pa kakvi sledeće? Kakvi sledeće? Ja sam uvek jedna jedina, prva. E sad kad sam došla u novim rolerima, sad ćeš da mi postavljaš pitanja. Slušam. U redu, Jovana, kakav je život na točkovima? Život na točkovima je brz, skup, kao kazaljke na Rolexu. Pa ja sam na to navikla, realno, navikla sam na to. A gde sve ideš na točkovima? Na točkovima sada ću ti reći. Idem do prodavnice, do pijace i još jednom tajno mesto Ognjene. E, ali nikad bolje nisi izgledala i moram te pitati, da li bi nešto promenila na sebi? Pa ti prati ovu statistiku. Ja sam u top 5 najboljih žena na Balkanu, tako da ništa. To je to. I još ne, gasi kamere sad, gasi. Ognjene, molim te, ako ti je već Dragana Mirković došla večeras, hoću pored nje da sedim. Ako treba, i do predsednika. E, tako da znaš, je. Hvala, okej, evo odmah, samo skini rolere i dođe aplauz za Jovanu, hvala ti. Nisam znao, iznenađen sam. Evo, Jovana je već napravila najavu. Prva gošća, ogromna zvezda Balkana i mnogo šire. Dragana Mirković!